Ладно, запаса. Ладно. Если прикравишь, сколько иметь? И мама, ова дело да заваши, има ту нешто слагалице и то је то. Браво. Ово, овај дело иде асфальт. То асфальтира други. Доку ћу испиот. Оћемо ову да сипамо, а? И још после на пролеће дођемо да се одради овај дело. Травњац. Травњац. Лепо се засеје, још оно спекнуће овој. Ali lepo urađu. A mora da bude, bit će stvarno. Stvarno lepo. E, sad problem je. Treba održavati. Treba održavati. Ko će održavati, šta će održavati, to je pitanje. To oni neka... Jeste. Predsjednici kućnog savjeta i stanari. Tako je. Vaše je da im napravite.